stanje na terenu je beznadežno. Svaki obilazak je otprilike razlog da padnete u neku, da kažem, blago razočarenje kuda sve to vodi. Eto da, sem što su devastirane, vrlo često su neuko dograđivane, to bude još veći problem na terenu, jer po 3-4 različita materijala kao krovna pokrivača se smenjuju, što je nedozvoljeno. Osnovni problem je negde u Ministarstvu kulture, ministarstvu koje je nadležno za očuvanje našeg kulturnog i graditeljskog nasleđa, jer su u zaista velikoj obavezi da posvete pažnju bar onim selima u kojima je to moguće sačuvati, kao što je Gostuša. Naprimer, Gostuša je dobila status kulturno-prostorne celine, dobila je kao jedan, da kažem, stepen zaštite. U tom kontekstu je trebalo zaštititi krovne pokrivače, ali takođe je bilo neophodno obezbediti sredstva seljanima, bar u izvesnoj meri, da mogu da zadrže te iste pokrivače i da obnove tu jako krovnu konstrukciju drvenu. Međutim, kako se to nije obezbedilo na vreme, u zadnje 3 godine, s obzirom da pišem jedan rad baš o tom slučaju u Gostuši, moram da pomenem da uvidom u ovo što sada imam, 70% kuća u zadnjih par godina je promenilo krovni pokrivač, to je dobilo je cret, jer niko se nije potrudio da predupredi to stanje i da pomogne tim ljudima da se kako tako i oni da pokažu naklonost ka tradiciji. Arhitektura sama po sebi je reprezentativna samo ako je luksuz u pitanju. Šta je luksuz? Luksuzan ne može da bude auto. Luksuzno ne može da bude bilo šta osim kuće. Kuća je luksuzna ako je okrenuta ka suncu i ako je primila dovoljno luksa. To su, znači, stari naši graditelji jako dobro znaju. Orijentisali su svaku prostoriju koje se spavalo prema suncu, znalo se gde se ulazi, gde su tremovi, tako da su to neke, da kažem, vrlo čovekomerne na terenu jedinice koje su vredne poštovanja. Ne znam šta bih rekla u smislu gde je naj, na primer. Ono što je mene fasciniralo u tradicionalnom starom izrazu je šugrin. Šugrin je imao nešto što druga mesta nemaju. Ukoliko se selo nalazi blizu puta, onda je bilo na udaru koje kakvih prolaznih, da ne kažem vojska, kao što je bilo iz antičnog perioda, ali na udaru promena izazvanih ljudskim potrebama isprovociranih, i kao tako ono je doživelo transformaciju i tu se uticaj starovaroške arhitekture mešao sa tom nekom starom i vrlo često ima neuspelih kompozicija. Međutim, u selima kao što je Rosomač, koje je poprilično udaljeno, kao što je Senokos, znači sva ona koja su Boljev Dol i tako dalje, imamo, posebno moram da istaknem da je vrlo jako zadržao tu tradiciju, tu onda možete naći stvarno potpune predstavnice koje sam ja inače u mojoj monografiji svrstala u 10 tipova sa sve podtipovima i gde još uvek su sve te tradicije zadržane. Znači, ovde se ne radi o bogatstvu koje bi zasenilo nekoga u smislu svih oblikovnih i ostalih karakteristika, nego upravo po tom izdvajanju vernakularnog u okviru tradicije. Pa li se možda planira zaštita? Pa za sada ja nemam informaciju da, eto, sem pomenute Gostuše, da je nešto zaštićeno od graditeljskog nasleđa. Vidim da su neki pomaci u smislu turističkih, da kažem, sagledavanja, obeležavanja, mapiranja nekih toponima, mikrotoponima po selima, što bi služilo u te turističke svrhe, ali graditeljsko nasleđe doživljava apsolutni kolaps na terenu.